Vidimo da si se već odlučila za grdanu, pošto je bilo da se bira da li... Srpska grdana. Ja se stvarno tako osjećaš. U čemu si ti grdana? U čemu sam ja grdana? Čekaj, sam ja ovo pogrešno stavila? Jesam, ovo ide napred. Vidim da mi nešto sve čudno. A, sad leži kako treba, ali sad su nešto mnogo se bodu ovi. Sad si spremna nekog da nam... Da, sada. A u stvari, vidiš, ja sam ta što je ovaj, što neće da se bode. Znaš šta, ja sam samo stroga prema sebi i kako sam stroga prema sebi, tako sam i prema drugima. Mene su uglavnom klinci u Pinkovim zvezdicama prozvali grdanom. Valjda to, mislim, ja sam to shvatila u stvari kao kompliment, moram da ti priznam. Koliko puta si u životu stvarno išla, što kažu, rogovima tvrdoglavo dok ne udariš glavom? Sve od života, pa sve moje... Svi moji uspesi nastali su tako što sam zapravo išla glavom kroz zid. To je moj način. Ja ne umem drugačije, ja samo umem da lupam, pa tako je izlupana, nešto sam i naučila. Dakle, s godinama ti se ništa nije promenilo u tom tvom karakteru? A ne, jeste, ali i dalje lupam glavom zid. I dalje sam tvrdoglava kao mazga. Izuzetno sam tvrdoglava. I ponosna sam na to jer je ta moja tvrdoglavost baš mi je pružila mnogo u životu. E sad moram da te pitam, pošto si, pročital sam izjavu da ćerki možeš da kažeš ne, a Raši baš i ne možeš kad on podvikne. Je li to istina? Da. Zato što moj muž meni nikada ne govori ne i moj muž je toliko tolerantan prema meni, tako da kada mi on kaže da nešto mora, ja sam pozvano, ok. On je dosta tolerantan prema meni i ja kad pređem granicu onda moram da se sagrem i da kažem ok, izvini, hoću. E, a reci mi, šta ti je najbitnije u vaspitavanju ćerke? Si prestroga, jel umeš da kažeš sebi dobro, sad sam preterala, ajde da je pustim napolje ili tako nešto? Ne, uvek sam dosledna, jer mislim da kada se popišmaniš, onda si stvorio pakao sebi u život. Moraš da budeš dosledan čak i kad grešiš. Pa onda u nekom trenutku kažeš, izvini, malo sam pogrešila, možda sam te previše kaznila, ali neka sam te kaznila. Ne smemo posustajati, jer one sekunde kada ti kreneš u rikverc, onda si nagrabusio, onda kreće... Mislim, generalno, svi mi želimo svoje deci najbolje i iz te želje često pravimo jezive greške. Ja ne želim da neka moja glupa greška, zato što sam ja želela da idem lakšim putem ili da me moje dete voli, da ona sutra bude loš čovek, nesrećnica neka, koja nema osjećaj kad je dosta, nema osjećaj za autoritet, za bilo što. Jesu i tebe tako roditelji vaspitavali? Apsolutno da. Da, naravno. Ja sam strogo i principijalno vaspitavana uvek.